Pozdrav svim zvezdašima, ja sam Nenad Krstičić i danas ću odgovarati na vaša pitanja. Brat Nikola 1, da li si zadovoljan uspesima u karijeri i njenim tokom i da li imaš neke snove, ambicije ili ciljeve koje nisi ostvario i kojima i dalje čezneš? Pa, generalno sam zadovoljan s uspesima. Eto, da kažemo sad, moj najveći uspeh je ovo što sam doživeo ovde u mom klubu, a to je da uđem u Ligu šampiona i naravno prošle godine da osvojim titulu. Nadam se da nećemo stati tu i eto, ove godine je cilj da osvojimo i duplu krunu, pošto smo već ostvarili taj cilj da uđemo u Ligu šampiona. Miloš Vasić 4. Koja su tri najbolja igrača sa kojim si igrao pre dolaska u Zvezdu? Pa dobro, sigurno je Cassano jedan od njih, Palombo i Samuel Eto. Dušan Petrović 12. Najbolji igrač protiv koga si igrao i ko ti je idol iz detinjstva? Pa ovako, idol iz detinjstva mi je Ronaldinho, jer eto, kad sam bio mali, volao sam te poteze i to me privlačilo, ali posle, već kad sam odrastao, kad sam fudbal shvatio ozbiljnije, onda mi je idol postao Pirlo i to je i najbolji igrač protiv koga sam igrao. Aleksa 6-1-1-5-3-3-9-4. Šta si rekao Pongračiću u meču protiv Salzburga? Pa dobro, nije to baš sada za nešto, za neku javnost i to, eto, rekao sam mu svašta, zato što, eto, mislim da je taj trenutak bio, da je on to uradio namerno, da je skočio na Pavkova, zato što, eto, video sam njegov saigrač je stao, on je namerno kao preskočio saigrača i baš je pao na Pavkova, tako da, eto, tu sam se iznervirao, rekao sam mu svašta i bilo je tu i psovki i svega i posle, eto, sva sreća, preokrenuli smo rezultat i na kraju sam mu se smejao u facu, jer to i zaslužio. Bre Stanko, bratino, pored sebe na terenu, kog igrača najviše voliš da imaš? Pa generalno svi saigrači, pogotovo eto, u sredini terena, su kvalitetni i sa svima se dobro slažem. Eto, sa Brankom Jovičićem najviše provodim tu u sredini, tako da eto, njega ću izabrati. Đuričić Žarko, kako si se osjećao kad si saznao da posle dve godine pauze zbog bolesti konačno možeš da se vratiš onom što najviše voliš, a to je fudbal? Pa ovako, u tom trenutku kad sam tek saznao za tu, da kažem, bolest, nisam ni razmišljao o tome da je to toliko strašno. Samo sam razmišljao da ću se vratiti da treniram. Bio sam eto i klinac, imao sam 18 godina, samo sam razmišljao da ću što pre da se vratim da treniram. Međutim, posle mesec dana tih terapija, kad sam saznao koliko je to ozbiljno, onda u jednom trenutku mi nije bilo ni bitno toliko da se vratim, jer sam razmišljao samo da ozdravim, jer to je stvarno bila ozbiljna bolest i bilo mi je samo da ozdravim, pa ću posle razmišljati o svemu. Tako da prvo sam razmišljao o tome da sve bude kako treba i onda naravno da se vratim ono čemu najviše volim, a to je fudbal. Vladimir Dutina. Nenade, kako ovo zvuči? Ben prima loptu, Ben do Stojkovića, Stojković pronalazi Krstičića, Krstičić iskosa sa 20 metara, au, kakav šut, ospina je nemoćan, 1-0 za Zvezdu, 82. minut, 55.000 dedeja, skandira Krstičić Nenad. Pa eto, to je možda moj neki san, eto, volao bi da u nekoj od ovih utakmica, pošto su stvarno ekipe velike i bit će puni stadion i non stop i dosta će ljudi pratiti utakmicu. Stvarno bih volao da postignem jedan gol od tih šest utakmica i da taj bude gol naravno odlučujući da pobedimo, to mi je najbitnije. Vanja Maksimović 4. Kada bi ovog trenutka seo za računar i otišao na YouTube, koju utakmicu Zvezde bi izabrao da gledaš? Pa dobro, eto, ovu najsvežiju, da kažem, ovu protiv Salzburga, eto, bila je stvarno teška utakmica, burna i na kraju veliki uspeh za nas i za našu generaciju, tako da bi sigurno tu utakmicu opet odgledao. Milan 1995. Pamtim tvoj gol protiv Fiorentine, kada si zavrnuo dva igrača i zakucao loptu u stilu Robena. Da li je to tvoj najlepši gol ili oni protiv Spartaksa ili Napretka? Pa dobro, možda mi je, najlepši mi je možda protiv Spartaksa, a moram da kažem da mi je najdraži onaj protiv Napretka, jer ipak je to bila utakmica za titulu, došlo je dosta
naših navijača u Kruševac, tako da ću izabrati kao najdraži protiv Napretka, a najlepši protiv Spartaksa. Borčić Nenad. Da li bi volio da se oprobaš u trenerskom poslu nakon fudbalske karijere i koje pozicije bi igrali naslednici Andrije Aleksej u našoj Crvenoj zvezdi? Pa o trenerskom poslu ja sam i upisao to, onaj div sam upisao za trenera, tako da imam to nešto u planu, ali iskreno još ne razmišljam o tome jer imam još dosta toga da pružim u fudbalskoj karijeri, tako da ne razmišljam još o tome. A što se tiče dece, pa ne znam, eto nek jedan bude na mojoj poziciji, a drugi da bude napadač, tako da jedan namešta drugom golove. Crazy Smiley. Neymar dolazi na Marakanu. Šta misliš, kakav će mu biti izraz lica kad mu Zvezdin Iniesta protiv loptu kroz noge? Pa ne znam, stvarno, nije ni bitno to da se proturi kroz noge, eto da pokušamo mi da pobedimo, pa da mu vidimo izraz lica. Pavle 051. Kad bi morao da napustiš Crvenu zvezdu, a da imaš pravo da povedeš dva igrača sa sobom u novi klub, koga bi poveo? Ne planiram da napustim Crvenu zvezdu. Elafe Belgrade. Vikendu ne dođi sa ženom bez dece ili tri boda u Parizu i lomljenje kosti u Veratiju. Pa kao prvo ne idem nigde samo sa ženom bez dece, tako da bi verovatno poveo i ženu i decu zajedno. A ovo, pa vidi, iskreno nisam navikao to, na to lomljenje kostiju. Ja volim da kažemo sve lepo, da pobedimo bez tih lomljenja kostiju i da se veselimo svi zajedno. Najlepše pitanje mi je postavio Borčić Nenad. Da li bi volio da se oprobaš u trenerskom poslu nakon fudbalske karijere i koje pozicije bi igrali naslednici Andrije Aleksej u našoj Crvenoj zvezdi? I Borčić Nenad će dobiti nagradu Crvene zvezde.